Naš narod ima jednu izreku koja kaže da devojka ne može da bude malo trudna. Tako i u ovom slučaju koji je otvorila Marinika Tepić, a tiče se tih monstruoznih optužbi da se u Jagodini, i to na čelu sa samim Draganom Markovićem Palmom, vrši pedofilija, ne može da ostane nedorečeno. Odnosno, ona ne može da bude malo u pravu. Dakle, može biti ili potpuno u pravu, ili može biti da iznosi stvari koje ne stoje i da je javnost bez potrebe uznemirena. Sve ovo govori, dakle, da je nužno da se ova stvar istera do kraja. Pogotovo ako se ima u vidu da je i vlast do pre nekih godinu dana vodila, možda čak i manje od toga, vodila jednu veliku kampanju koja je trajala nedeljama iz dana u dan na svim medijima koji su pod kontrolom režima Aleksandra Vučića i u svim novinama, dakle na televiziji i tako dalje, ste imali onu već čuvenu priču o političaru pedofilu koji je po medijima Vučićevima visoko rangiran u samoj vlasti. Dakle, ovo su sami oni govorili i čak su i pokrenuli svojevremeno neku istragu gde je gospodin Jurić o tome dao neku izjavu tužilaštvu. I to je tada potpuno zatvoreno i mi od tada, evo do koliko juče ili prekjuče, nismo imali ponovno pokretanje te teme, ali sada, dakle, imamo otvorenu temu sa konkretnim imenima, sa konkretnim navodima i smatram zaista da je neophodno ne samo država da pokrene svoje mehanizme kojima će dokazati ili osporiti tvrdnje Marinike Tepić, jer ja zaista nemam poverenja u pravosudni sistem, tužilački sistem i u policijski sistem ove države, zato što je on duboko korumpiran i duboko ucenjen. A pogotovo ako imamo u vidu da nekakvu istragu u Jagodini treba da sprovede tužilaštvo sa centrom u Jagodini, policijska uprava sa centrom u Jagodini i sud da presudi na kraju sa centrom u Jagodini, ako znamo da je Dragan Marković Palma manje više šerif tog kraja već duži niz godina. Čovek je u vlasti u dva mandata, i kod Tadića i kod Vučića. Čovek je koji imao veliku podršku međunarodne zajednice. Ne zaboravite da je Dragan Marković Palma onaj političar koji je nama Srbima dao onu definiciju da se Kosovo i patriotizam ne sipaju u traktore. Za tu definiciju je on debelo nagrađen tada. Nagrađen očigledno i sa mogućnošću da se bavi ovakvim radnjama za koje ga optužuje Marinika Tepić i, ponavljam, ona to mora da dokaže da bi se javnost umirila i da bismo osudili te pedofila ako oni zaista postoje, ili pak, ako ne može da dokaže, da se onda i ona skloni. Ali nevezano čak i od toga, sam Dragan Marković Palma je zbog ove izjave da se patriotizam ne sipa u traktore i da je time svaka vrsta izdaje dozvoljena, jer je ispada važnije da neko ima naftu i, ono, narodski rečeno, use, nase i podase, nego da branimo nacionalni interes. Dragan Marković Palma svih ovih godina unazad vodi Jagodinu tako da je to grad koji je zadužen, da ne plaća dobavljače, da ne plaća grejanje, da ne plaća ništa. I sad još imamo ovu optužnicu koja je krenula, opet ponavljam, od vlasti. Od Aleksandra Vučića je krenula optužnica da je jedan njegov koalicioni partner povezan sa pedofilijom, a nastavilo se sa konkretizacijom koju radila Marinika Tepić. I ja pozivam gospođu Tepić, a i sve nas druge, dakle, da sva saznanja koje imamo u ovom slučaju iznosimo pre svega u javnosti. Jer verujte mi, ovde je jedino javnost sudija. Jedino javnost može da izvrši pritisak na institucije. To je isti onaj slučaj kada sam ja pustio snimak prebijanja u Novom Sadu. Ono monstruozno lomljenje ruku u kladionici jednoj u ovom gradu. Da nisam to uradio, nikada ne bi bio rešen slučaj. Nikada. Taj bi pobeg u Crnu Goru ili gde već, zataškalo biste posle nekog vremena i nikada se slučaj ne bi rešio. Dakle, jedini način jeste da se javnost podigne. Ovo je naravno, optužba za pedofiliju je mnogo gora nego ona o monstruoznom prebijanju, jer zamislite vi situaciju da neko našu sestru, ćerku ili bilo koga ko je žena, pogotovo maloletna, na taj način podvodi. To je monstruozno. To nigde u svetu ne može da prođe. Ljudi, u svim normalnim društvima bi se već svi digli na noge. Već bi bilo pokrenuto ne zna se šta da se dokaže ili opovrgne. Pa čak i u Americi kada ste imali onaj čuveni slučaj gde su u lanac pedofilije bili uključeni najviši vrhovi američke vlasti. Pa i Bill Clinton kao bivši predsednik Sjedinjenih Američkih Država, pa je to
bilo podignuto na najveći mogući nivo i na kraju je taj koji je optužen za organizovanje pedofilije na jedan čudan način skončao svoj život, ali bio uhapšen. Iako je bio moćan pre toga. Dakle, moramo ovo isterati do kraja. Ne može ovo da bude samo još jedna u nizu političkih tema i afera koje se otvaraju da bi se narod zabavljao, a da se onda zatvore, arhiviraju kao da ih nikada nije bilo. Ljudi, ovde se radi o najosjetljivijim grupama, o maloletnim devojčicama. Ovde se ne radi o pričama da li je Đilas ukrao pare ili Vučić ukrao pare ili Šajli Paja. Ovde se radi, dakle, bukvalno o ljudskim životima. Pazite, ja sam više puta rekao, mi se sve više pretvaramo u afričku zemlju. Pa ovo, ovakve teme, dakle, da je moguće da vam neko uzme ćerku i da vam je odvede na nekoliko dana, pa to je samo bilo u onim afričkim diktaturama, kada je Idi Amin, afrički diktator, kidnapovao žene i one su nestajale bez traga. Ili se vraćalo sakaćene ili već kako. Dakle, samo u afričkim diktaturama imamo ovakvu situaciju. Samo u državama ispod nivoa onog trećeg sveta, ispod nivoa banana države je moguće da se iznese ovakva optužnica, da se javnost podigne i da nema konkretizacije nikakve, nikakvi konsekvenci. Čak da se više bavimo time ko je onaj zaštićeni svedok koji je zaštitivši lice i glas pričao o pedofiliji u Jagodini nego o samom slučaju. Da se opravdanje za svaku gnusobu koju ova vlast uradi, za svako mračnjaštvo koje ova vlast uradi, da se traži u tome da je nešto i bivši režim radio. Pa baš me briga da li je Palma bio i u koaliciji sa Đilasom i sa Tadićem. Bio je. Pa ako je vršio pedofiliju i tada mora da odgovara, nezavisno da li je bio nekada sa Đilasom. Pa sada će naprednjaci da krenu da nas ubijaju po ulicama i da kažu pa dobro, ubijamo vas zato što je Đilas nekada bio na vlasti. Ne može to da bude univerzalni odgovor za sve. Vlast je pokrenula još nekoliko afera, sami oni. Šta je sa 640 miliona evra navodno ukradenih na carini? Gde su te pare? Gde su odgovorni za pljačku 640 miliona evra na carini? Pa to je Vučić pričao. Pre dva meseca je pričao da je neko ukrao više od pola milijarde evra. Znate šta je pola milijarde evra? Sa pola milijardi evra smo mogli da rešimo čitav problem zagađenja od termoelektrana u Srbiji. Čitav problem zagađenja s pola milijarde je mogao da bude rešen. A Vučić sam tvrdi da su njegovi najbliži saradnici to ukrali. I ne rešava slučaj. Imate još takođe aferu gde je Vučić sam tvrdio da ga prisluškuju i da neko hoće da ga ubije. Koliko smo dana gledali sliku snajpera u medijima koji je navodno bio namenjen da bude ubijen Vučić? Šta je sa tim slučajem? Dakle, ko je prisluškivao Vučića i ko je hteo da ga ubije? Pa kažem, u normalnoj državi, koja nije na nivou afričkog plemena, na šta su nas veli, bi ovo moralo da bude rešeno istog dana kada se u javnosti pojavilo. I navodno ubistvo, odnosno pokušaj atentata na Vučića, i navodno prisluškivanje Vučića, i krađa 640 miliona u državnoj instituciji na carinama, i pogotovo ovo što se tiče najugroženijih grupa maloletnih devojčica, za koje neko, kao što je Marinika Tepić, dakle, sa punom odgovornošću, žena je stala ispred kamera, a ona je bivša narodna poslanica, ona je bivši pokrajinski ministar koja se temom manjinskih prava bavila u vlasti, dakle, ona nije neka budala. Pretpostavljam da je svesna težine reči i optužbi koje je izgovorila. Pritom je to uradila pod svojim punim imenom i prezimenom, dakle, pod punom odgovornošću. Nemoguće je, dakle, da vi, evo, već više od 24 sata od kada je ona to zvanično saopštila, nemate državnu reakciju. Imate pokušaje tog medijskog saniranja, zatrpavanja drugim kampanjama, ali to nije reakcija koja je potrebna. Zato ponavljam, poziv je vlasti samo da nam kaže ko je političar pedofil. Jer očigledno vlast to zna, imajući u vidu da je dugo vodila tu kampanju. Čak sećamo se u novinama, naslovne strane režimskih tabloida su bile takve da ste imali siluetu tog navodnog političara pedofila, ta silueta je neodoljivo podsjećala na Dragana Markovića Palmu. Kao što je silueta onoga koje je navodno teo da ubije Vučića,
koji mu je sedeo, kako je rekao Darko Glišić, blizak Vučićev saradnik, koji je sedeo Vučiću za stolom, a planirao da ga ubije, silueta je neodoljivo podsjećala u istim tim novinama, režimskim novinama, ta silueta je podsjećala neodoljivo na Nebojšu Stefanovića. Dakle, ajde da vlast konačno skine te siluete sa slika onih koje optužuje za najteža moguća dela i da javnost konačno sazna sa kakvim se mi to realnim problemima suočavamo. Nemojte, ljudi, nezadovoljstvo naroda raste. Zamislite sada ljude koji imaju ćerke, koje rade u javnom sektoru, a to su desetine i desetine hiljada naših ćerki, sestara i ostalo koji rade u javnom sektoru, za koje sada za svaku može da se posumnja da je ko zna kakvim metodama došla na taj posao ili da ko zna šta radi na tom poslu. Pazite, nemojte da dozvolimo da se stavi takva mrlja na državu, bukvalno. Jer, pazite, ponavljam, još jedino u Africi ste imali taj slučaj sa Idi Aminom gde su nestajale žene i gde se ispostavljalo da su završavale u nekakvim njegovim haremima. I imali ste i pre toga slučaj Berije u Sovjetskom savezu. Nema drugih baš tako zabeleženih slučaja da tako neko visoko rangirano u politici i u vlasti bude optužen za takvu vrstu dela. I da time zaključim, i Berija, koji je za pedofiliju bio optuživan u Sovjetskom savezu, je završio tako što su ga upravo i likvidirali oni koji su sumnjali da su njihove ćerke, sestre i žene završavale tako što ih je on otimao i ko zna šta sa njima radio. Slično je bilo i sa Idi Aminom. Slično mora da bude i ovde. S tim što mi nismo po tradiciji diktatorska i tiranska zemlja, pa ne treba da nekog zatočimo, ubijemo, streljamo. Treba samo da osudimo kriminalce za ono što su počinili i što se može dokazati. Kada bismo konačno počeli da osuđujemo kriminalce i za pedofiliju, i za zlostavljanje, i za mobing, i za krađe, i za zloupotrebe položaja, i za izdaju zemlje, verujte mi da bismo mi vrlo brzo iz Afričke postali vrlo razvijena evropska država, da ne bismo mogli ni da pomislimo da nam se dešava tako nešto kao što je da nam neko uzima ćerke i žene i sestre i generalno da nas neko ugnjetava na razne načine, a da nema nikakve konsekvence. E kada se ovo promeni, a promenit će se, svi mi, i mi iz Narodnog slobodarskog pokreta, i čitava opozicija koja je protiv ovog ludila, ne protiv samo protiv Vučića, ovo je ludilo, ljudi. Tu je Vučić samo deo ludila, kreator dela ludila, ali ludilo koje moramo da promenimo. Inače će ludilo obuzeti sve nas. I niko ne može da bude zaštićen posle toga. Jer ja sam davno ukazivao da će nam ulaziti u kuće, da će nas spavati sa ženama. Ne znam šta im je više možda im padne na pamet, ako im je palo na pamet da uzimaju devojčice i da ih podvode ko zna kome. Ako im je to palo na pamet, šta još za njih postoji kao ograničenje? Zato se moramo izboriti svi zajedno da oteramo ovo maligno tkivo koje nam isisava život iz svih pora i dakle da uspostavimo jedan normalan sistem koji će funkcionisati, koji će zaista biti na opštu dobrobit svih nas.